IVA 28 je porodična, proizvodna firma, izvozno orijentisana u industriji mašinogradnje. Postali smo energetski efikasna firma i ugradili opremu za preventivno održavanje mašina kao bitnu komponentu Industry 4. Dobrodošli. Naša firma troši dosta električne energije, zato smo sa firmom Energize napravili jedan projekat u 3 tačke. Prva tačka je solarna elektrana za sopstvene potrebe, druga tačka je centralno upravljanje energetikom i treća tačka preventivno održavanje mašina. Upravo smo pustili 2020. godine ovaj projekat i trenutno smo potvrdili sve karakteristike koje su u projektu predviđene, tako da smo veoma zadovoljni.